A u Americi se dodeljuje nagrada Ivan Vasović heroj. Zaista, tako baš. Ivan Vasović heroj. Nazvana po Nišliji, čija je požrtvovanost dok je spasavao vozača i zapaljene cisterne, opčinila Amerikance. Vi znate da Amerikanci vole heroje i da ih pravi tamo kad ih nema i gde ih nema. I da zaista imaju taj osjećaj da ko čini za zajednicu da mu se to mora vratiti. Ta nagrada je nagrada jednog Nišlije. On jeste dobio američku nagradu, a onda to nije bilo dovoljno. Dakle, i Amerikanci su napravili nagradu koja nosi njegovo ime. Inače, Ivan nije upoznao nikada čoveka koga je spasao. Danas smo pričali s njim. Zapaljena cisterna u centru Los Anđelesa, vozač u plamenu i posmatrači koji sve to snimaju mobilnim telefonima. Svi osim Nišlije Ivana Vasovića. Kad sam vidio cisternu, ja sam prvo stao jer sam bio siguran da će da izgori unutra. Nisam mogao da mu priđem, ali kad sam vidio da je skočio iz cisterne i pao na zemlju, onda sam ja pritrčao i nisam ništa mislio, da sam u tim trenucima nešto mislio. Sigurno ništa ne bi uradio, on je već bio više mrtav nego živ. Spasavanje vozača koje ga je umalo koštalo života, Ivanu je donelo ogromnu popularnost, nagradu Heroj autoputa i nadimak Superman. Verujem mi da se dešava da se ljudi klanjaju, jer nisam to doživao da ljudi, pogotovo ovde u Americi, pošto su svi su malo više onako otuđeni nego mi tamo, kada se ovako nešto desi, oni stvarno stvarno poštuju to i pokazuju to na sasvim iskren način, tako da u početku je bilo malo ono, kao Superman, ma pustite me, međutim, da, laska mi, kako ne. Čoveka kome je spasao život nije upoznao. Ne znam uopšte ni ko je, ni šta je, ni. Samo znam da je jedan crn, veliki čovek. Jel imate želju da ga upoznate? Naravno, kako da ne. Znači, koliko je prošlo, evo, 6 meseci, ja sam čak se osjećao i vrlo neprijatno što me niko nije kontaktirao sa njegove strane da mi čisto da upozna ono ko mu je spasio život. Međutim, pre par nedelja sam se tek saznao da je on još uvek u bolnici. U Americi dodeljuju i nagradu Ivan Vasović heroj, nazvanu po ovom hrabrom Nišliji, koji je i dok je u rodnom gradu radio kao taksista, bio u sličnim situacijama. Ipak najdraže mu je što je spasavajući tuđi život u svoj vratio davno izgubljene prijatelje iz mladosti, koji su posle mnogo godina pronašli niškog supermena plemenitog srca.